Šta ste ljudi? Evo nas u kratkom klipu gdje ću objasniti zašto toliko dugo nisam izbacivao klipove na moj predivan kanal. Ili ti zašto toliko dugo nisam snimao ukratko. Evo zašto. Zato što, kako se zove, sam pre 10 dana otišao na more i vratio sam se juče. Tako da, zašto nisam snimao pre nego što sam otišao na more? Zato što morao sam snimao, dobro, zato što sam slučajno, zato što sam jako pametan, uključio svet dok nije mi bio uključen Morores, pa onda mi su nestale sve rude, tako da ću, tako da ću sa 9 epizode pogledati koje sam sve stvari imao iz Mororesa, pa ću i uzeti iz kreativa i da, to je to. A inače nije nam ništa nestalo ono drugo, one stvari, tipa Iron Sword, to, Clay, to nam ništa nije nestalo, zato što, zato što to nije sa Mororesa, naravno, to je logično, zašto sam ovo rekao, nemam pojma. I da, zašto nisam snimao furnitur mod sa Ljubnajcem, zato što je pre nego što sam ja otišao na more, on bio na moru, ko ne znam koja je Ljubnajć, to je onaj Miloš od History Crafta, što sam snimao prvu epizodu furnitur mod s njim. Pa da, to bi bilo to, zašto tako dugo nisam snimao, uglavnom trebalo bi da, to je sigurno ću sad početi da snimam. Ovo je kratak klip koji je to što, htio sam da stavim komentar, ali predugo bi bio komentar ko bi to smorio bi se da čita. I tako da sam napravio klip o ovome i like, comment, subscribe, share, sve radite, samo nemojte dislike i nemojte, i da, nemojte dislike, znači nikako dislike, ne. I da, to bi bilo to ljudi, vidimo se u verovatno 10. epizodi Mororesa, mada može što da se desi, pošto dugo nisam čuo s Ljubnajcem, pa može što da se desi, tako da to bi bilo to. Pozdrav.